Dobar dan, ja sam Gordan Velev i stvarno ne znam, ovo je vrlo emotivno za mene. Ja čak i ne znam na koji jezik da govorim svega, na šovski ili na srpski ili na bugarski, zato što sam od tu katekada. Nemam i zameriti ako ne budem dovoljno precizan ili koncizan. Vrlo kratko će da se zahvalim. Prvo, hvala svima što su mi uručili ovo priznanje. Drugo, želim na svi nas da čestitam praznik grada. I treće, želim da pozdravim svi gosti. Naravno, predsjednika opštine, naravno, rukovodstvo opštine, uvažene goste, vaša ekscelencijo, dobrodošli u Carigrad. Vrlo kratko, ja nisam siguran čak ni da u najvećoj meri zaslužujem ovu nagradu, zato što svi iza mene zaslužuju podjednako, ako ne i više, s jedne strane. S druge strane, ljudi koji su takođe odgovorni za ovu nagradu je tim ASB-a, tačnije tim organizacije koju zastupam u Srbiji iz razloga što su i oni zajedno sa mnom radili. Što se tiče samog poslovnog dela, svi vi znate sa kakvom smo krizom bili suočeni. Ovo priznanje je direktni rezultat našeg rada u oblasti pomaganja u olakšavanju posledica migrantske krize. Samim tim ASB, organizacija koju predstavljam, je u poslednjih godinu dana uspela da u Srbiju investira skoro 3,5 miliona eura. Od tih 3,5 miliona eura nekih 10%, tačnije nešto oko 300.000 eura, je direktno ili indirektno došlo u opštinu Dimitrovgrad. Što kroz izgradnju centra koji ste već videli na filmu, što kroz angažovanje ljudi da budu u medicinskim timovima, što kroz direktnu podršku migrantima, što na nekom nivou nije zanemarljiva suma i ona je svakako obezbedila ili će obezbeđivati neke poslove. Tako da to jeste neki doprinos Dimitrovgradu i jako mi je drago što je to prepoznato.